Dalila neutešna, ne prestaje da plače. Molim te Bože, samo da. Dejan Dragojević primetio je da je njegova bivša supruga Dalila Dragojević završila u suzama, pa joj je prišao da je pita zbog čega. Što ona nije prihvatila da ga otjera od sebe? Dalila je nastavila da plače, pa je u jednom momentu prokomentarisala. Molim te Bože da se izvučem iz ovoga, rekla je Dalila. Po svemu sudeći, Dalila nije lako u ovim situacijama, ali je dobra strana cijele situacije što ima drugarice, koje su još uvijek tu da je podrže i uteše. A kako će se nadalje odvijati situacija, ostaje nam da ispratimo. Ako želite još ovakvih videa, zapratite me na moj YouTube kanal.